Evo, evo, nek ti Dragan doda, evo su. Ja tu unutra kiša brana. Dva komada. Ne, ne, nisu, nisu u kiši, pored. Dobro je čuti za Pirka, sreća. Sreća da Pirka inače. Da, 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 da. Sad krene. A ovo je, je to onaj Bradonja? Aha. Da, da, da. Ma da, ono novo, znaš, ono, pa bili smo ti i ja smo bili ono jednom, znaš već čovjek ono, jel? Ne, ono ti jednom... i ja smo bili u Kneževcu. Pa to? Pa nije to rako. Ne, ne, pa Kneževac, Kneževac, ono na kraju, na okretnici trojke. Ono novo, onaj gladijator, kako se zove. I ovde ima, znači, imaš... De... Da, dobro, je Rakovica ovamo. Okej, okay, da, da, ne, ne, ovo je gore na kraju, na okretnici trojke, ono. Da, da, ono novo, onaj gladijator, kako se zove, onaj sportski centar. Kakav je taj heroj bio prošli put? Nemam pojma. Ej, ne, ne, dobro. Na Ivici. Ne, ne, dobro, dobro, nego... Da, ovo su sve isti, samo, samo sedmice. Pa ima onaj mali, ne znam je li igra mali onaj, ne igra. Koji? Igro je desnog beka, čak je desnog ili levog beka beše, jedan mali novi. Gledao sam ja protiv Mladinaca kad su igrali, ali igrao je drugi tim. Da, da. Ubi ga je. Nemoj dva puta da kažeš. Je li tako? Koliko si imao kilo? 3200. Ne, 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 samo, samo na lepkadi. A po lepkadi misliš, da, po jednom 500 km sigurno. Pa
dobro, ali pazi, nešto mi smo imali zato što smo ono dva puta dnevno išli na plažu, znaš. Da. Pa je to svaki dan bilo 50-60 km. Da, da. Bravo, bravo. Desno, desno. Nema, niko ne dolazi. Da se gubi lopta. Nije zadnji bio. Što im je igrao zadnjeg. Aha, aha. Sećaš se ono pre zadnjeg utakmicu, kad je glavom sve od... prešao u Voždovac. A jel da? Pa vidim, kaže i ovaj golman im prešao, ovaj isto što... Golman je tu, da li je to ovaj ili neki drugi? Pa ne znam. Kažu da je otišao, ne znam gde reče Filip da je otišao. A heroj? A, pa ne znam. Trema, trema. Da. Nisu se oslobodili. Bravo. Ovo je dobar odličan. Bravo, Kaura. Sudija neće mu svijeti. Ide kroz trojicu. Ne! Neđa! Bravo, bravo! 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 Bravo, bravo!
leva noga. Evo me desno, evo me desno mnogo na šutu. Pa nema vezi desno. Samo ravno. Dobro, dobro. Da osete da mogu. Da, pa hvala Bogu. Taj je jedan posepan. Ne, no, dolaze oblaci, ovo može kiša. Ne, ne, ma ne može, Dragane, jedan je taj, ne može da se navuče. Nemoj se trudiš. Ne može, ne može, taj jedan ne može. To je moj kišobran pocepan, vesni i ceo. Pa će da kaže, straži novi. Neki reklam. Da, da. Pa ja sam lepo rekao, vi mi ne date da ponesem sutra. Lepo vežem za ovu ogradu i neš kako bi još štitilo. A evo ima ovaj dole suncobran, možemo odignemo gore. Koji je ovaj? Ovaj pa. Timski, timski. Da. Pola tribine pokrije. Nećeš više. Ja isto. Ne, ne da sebičan, se sebičan je. Užas. No, kuzel. Ne, bjo. Da li on normalan? Spustim u loptu je... Ko ona utakmica? Sramota.
15 minuta kasnije. I da ćemo dalje, će to biti talično možda. Jel tako? A to mora... Mora Anđe da ih ima. Akademski. Ćao, Anđe. Gde ćeš više mjesto odmah da si šutno i... Ja ću, odmah otvara polukon. Bravo Cvele, bravo Cvele. Pametan faul. Da, pametan faul. Tako sam vlada strah. Ovo nite ni serio. Gdje se će ko pruđe? A dobro trema. Ajde sad, ajde sad. Daj loptu, je. Kaurin opasan. Sigurno. Ne znam gde. I na filozofiji. Da. Prošlo godine. Jeste da od početka... On bio igra od početka, pa povredio se nešto. Pa ne znam, nešto će. Ajde, ponovo. Ma ponovo. Produži odmah. Ne, ja je. Galo, bre. Bravo, Cvele, bravo, Cvele.
dalje. Evo ga. Joj, jeve mi joj. Dobro. Odlično. Ovo ste odlično izbrali. Drugi put se dogovorite koji će. Pa Filip kaže, gleda na telefonu, između 6 i 7 kišu najavljaju. Da. Sada, priđi, pa priđite, ja. Osmice na 16 metara sam. Filipe. Aj pratite bre, pratite, nek vidi, niko ne prati je. Pa ne može sam je. Šta kako?
Filipe. Thank you.
zaboraviti je ono kad sam ja kasnio neku utakmicu. Došao u 15. minutu, njih trojica su se povredili, bila, ali i blaža. Offside, offside, sudija. Stefane. Bravo. Ovo je bio offside. Šta je čist offside? Offside bio? Čisti offside bio. Čisti offside bio. Sudija bre! Bio faul odmah u startu. U startu bio faul. Pustio da prođe, ali treba pusti loptu. Ne pustio, prošla bi do Filipa loptu.
Bravo, bravo, bravo. Pogledaj ovaj bilje, pa daj, kome više jeba... Opet Petar stao, je. Ova petica. Ako tako, tako. Viš kako kad ih pritisnu. Borit se. Sedmica. Sreće da je pogrešio. Sreće da nije primio. Ajde, Joko, sad. Ajde, Piljo! Ajde. Ne, sad će izgubi loptu, gledaj, sad će izgubi loptu. Ali
Rukama ga drži, bre, čovjek. Šuti mu daj, pa tako nek maš. Tako, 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 tako. Imali su loptu. Dobro, ovo je korektno osudio. Šta? Korektno osudio, super. Bravo, Stefane! Skratio pet. Skratio, bre, sudija 5 minuta još ima do kraja, sudija. Ma nisu, bre. 18 minuta i 23, 41 minut. 4 još je. 2 minuta je imao pauzu. Pa 23, 8, 41 minut.